Raditi, samo raditi. Ko radi ne boje se čega? Gladan sam. Što si ti gladan? Pa si ja krompir. Pa ja sam opet sam gladan. A, pa će jedan. Paja, aj ti si gladan? Da. Paja, prepeko si krompir. Nisam znao kada izvadim. Pa kako sine nisi znao? Zaboravio. A, da si. Kujen. Radi se. Pogodio sam u glavu. Aj, gadi mi će nam dajem si kamer. Pa evo, šta mu ti radiš, sine? Utrpavam ga. Ti? A Laki, šta radi Laki? Pravi rupe. Laki, šta mu ti, sine, radiš? Ti mu praviš po rupe. Hajde vidim kako ti to, sine, radiš. Bravo, uče moj. Bravo. A Paja mu radi po... Evo. Paja. A Sava? Ja ne radim ništa. Samo sad. Bravo, Sava, bez tebe ne bi ni mogli ništa uraditi. Iskreno ti kažem. Uradio sam ga sve. Da ti nisi bilo... Dobro, imao si dobro bolje da daš. A nisi liši ljucinu? Gladan sam. Gladan? Ja sam gladan. Ja nisam. Lutko moja! Sve ću te naučiti. Samo oko ti interes. Jer tako, Lutko? Sve je tako. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo, u njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se sve raduje. Tamo su kuće od čokolade, prozori su od marmelade, tamo svako radi ono šta hoće, tamo raste južno voće. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu šta caruje? Drugarstvo! Pajo? Pa ti si mnogo vredan, sine. U njemu caruje... Drugarstvo. Molim? Luče moje. Mnogo su vredan, mnogo vredan. Bodi. Laki? Svaka ti čast, svaka ti. Svaka očast, svaka. A Pajo? Otni tamo red. Hello my baby, hello my study, hello my twist again, my study, twist again. Hello my baby, hello my study, I'm on this again.